Tvoja proizvodnja ide po planu, kako je po dinamici koja je planirana. U planu smo da uskoro, u dogledno vreme, primimo još 150 radnika do 200, vidjet ćemo kako će to ići. Malo je teže sa radnom snagom, ali vršimo obuke, vršimo pripreme i tako dalje. Šta se radi ovde mi to od ranije zovemo Teko 1, odnosno... Muška modna konfekcija. Biće u Teko 1, a Teko 2 je ženska, ovaj brend koji danas radi. Jel osposobljavate halu ili je već... Jeste, priprema se za muški projekat. Kad očekujete da to bude gotovo? Pa, 2 meseca. Do kraja godine ili... Za 2 meseca. Za 2 meseca, bravo. Rešite mi, koliko sad zapošljavate radnika? U Pirotu 240 i u Dimitrovgradu 120. Kakvi su ugovori? Sve što se uradi, se odradi, ima tu dosta nove radne snage, zaposlit ćete još, ima iskusnijih, ima i mlađih. Jeste zadovoljni normama, kapacitetima koje proizvedete? Jel pratite zahteve gazde ili, ajde da kažem, menadžmenta? Jeste, u potpunosti. Recimo, koliko proizvedete mesečno? Pa na dnevnom nivou negde oko 400 do 500 komada. Jesu zadovoljni zaradama, šta kažu radnici? Pa zarade su prema normama i verovatno su zadovoljni.